dođe neku, neku ovaj zamiljenu ličnost i kaže... Kaže da... Kaže da, da dovatim tamo da je nategnem. Koga? Kaže... Ma... Kaže, mare... Bacim neku zamiljenu ličnost, da dovatim neku tamo da nategnem u hotel. Ukupati. Je moment da stavljam, molim te. A? Je moment da stavljam, neću ja. Nije da nećem se. Šta nećeš? Neću ja s njim. A nećeš da... Nije s kim, ni s nikim? Neću s nikim, ja. Testiraju. Če te testiraju da vidiš da se mi prevariš, da kako, kako će da sve to ide. Znaš? Da. Ko budeš u minu na ličnost, će te testiraju da vidiš da se mi prevariš, da nam ovo, znaš? Hoćemo li poni i magara carevi, brate? Da. Ja, po... Blazeri, ko ja i Coja, brate? I Peto isto, brate, ona i Metallica, brate. Meni je magarac Pablo, a Diego je poni. Ima li već neko vreme i mene? Nego odazivaju se. Ma normalno bo razvoju. Da, ali i kure. Što nisam ja znam. Ja sam uzeo duks. Reći neku vidu. Šta kažeš? Šta? Šta te je pohvalio? Ja sam uzeo duks taj kvar. Teget, duks, niko da nije pitno. Ja sam uzeo. Šta? Oni teget. Ja sam uzeo. Perem ga treći put. Znači da mi ga neko zabao, nabobi ga u nos. Zašto sve što je lepo? Ej, te brat, dva puta sam ga prao i dalje prljam. Veruješ? Ja ne mogu verovati ono jezero, znači... Šta? On je teget dug, žarko. A moram pati na sunce ga koji spališ. Koji teget dug? To je blej tamo. Ne možeš da ostaviš tako u kladovinu. Koji ne razumijem, koji? Onaj što visi jednoga tamo. Da popravljamo nešto. Aj. Jo. Šta je reći? Mene je taman, top mi je. Prži se, srce moje, od ljubavi tvoje. Drugi nam sreću kroje, tužni smo oboje. Čudi me da nema pisma. Nema, nešto mi smrdi ovo malo, ne znam ni ja šta se ovdje. Da nije Mića opet nešto zakuvao. Drugodnji, prošli ponedljak, kao sinoć je bilo... Sinoć je bilo malo, ovaj... Tu malo nesuglasica oko izbora gazde. S kim? Pa Miki izdaja, izdaja. A? Naduvam i ja, ja. Stvarno, brate, Miki Blaze snimao početka realitija.
Ovo je Blej, ono dve nevije. Prepoznu da je klošar, bre. Pa i sa Miroslavom je Blej isto od početka i on ga nije stavio. Da. Prepoznu da ljudi da je klošar, bre. Ja mu tražim juče ceo dan cigaru za rudara. Daj cigaru, daj cigaru. Nemam. I posle 5 minuta izlazi ovde i puši ono lagano. Ima dve pakove. Zamisli klošar. A ja dao njoj. Znaš da sam dao da kutiju? I kako sad ti da njega to? Kad je plakalo. Kad je klošar, klošar. Ja idem punu kutiju bonde četiri pa. Klošar, ostaje klošar. No nije mi dala cigar. Ko ti nije dao? Divno. Evo daj, samo daje bane, to je nikom više. Mnosto bane tu daju, moramo šapra, to je sad. Ma neka, ma jebe mi se, bolim kurac, ja sam. Poliću voda. Ja sam sad od ovog momenta bez cigara. Ali sam i tu, da. A juče sam pušao na ono 3 sata, 2. Koga sad ću te polijem voda. Nemam ja više. Jedno jaj ima. A i on, znaš, želja malo više popularnosti. Pa zove se radi. Nju koristi za kadar. Nju koristi za kadar i tamo koristi ženu. Joj, jete. Ale, ti si novinar, pa traži sobi sliku za venčanje, to što je dobio. U stvari, da. Prije prvi put čujemo tebe za to. Ima, jes. Evo, ti ako ne izvučeš kod Robert, ti da vidim prepričaš kakva je žena. Ja sam ako tebi ovde... neće da pokaže, ja ako meni neće da pokaže. Vidio sam ja ženu, bila ovde. Lepa, žena mu je ribetina. Ali vidio sliku sa venčanjem. Žena mu je ribetina. Poslala mu je žena, daj podsjeti na ljubav. Baš je ribetina. On kad me vidi neće da... Žena mu je tako baš pametna. Top, izgleda pametna. Kad je pričala ovde. Samo mi se nije svidalo što je svima rekla ti svabori, ti svabori, ti svima. Dobro, možda to mora. Ali šta je ušao ovde? Unutra je bila. Ovde? Da, ovde je bila sedem. Išla s njima obala razgovor, rekla da zove se pamet. Šta je rekla, da? Da se dozove pamet. I onda se on udalio tad. Pa čima je poslao sliku sa venčanjem? Onda se udaljili njih dvoje. Poslao mu sliku sa venčanjem. Nije vratila prsten, to bi značilo da raskide. Slobo, gde ti je slika sa venčanjem? Pa ste vi jadni kad morate car jadni pričati o Slobi Radanović. Toliko ste jadni. Ne, mi samo želimo da vidimo. Nisi jadan ti što povređuje ženu iz dana u dan. Nije ti vratio prsten, nego ti je poslao sliku, stavio ti do znanja, te još uvijek voli. I ti si svestan toga i ljubiš se s drugom da ona to gleda. Ajde krišom, pa i nekako. Nego da se smejavaju prijatelji zajednički, da je javno ponižao. Mi znamo da ti voli ženu. A bilo ti dobro kad te vodila za 6 meseci, koliko ste obrašli dva put na medijini ne. Mi znamo da ti voli ženu. Tako je. Pa voli da ne voli po tebi obi sliku. I vratio bi stvari. Povređuje i ženu, povređuje i vrun. Vratio bi stvari. Tako je. Naravno. Ja kad nekog ne volim, vratim sve. To su moje stvari. Da. Bravo je. Meni onaj kad je poslao, ja sam vratila sve. Ali ne pred svima da ga ponizim, nego kad se završila emisija, ja sam otišla i vratila. Ja sam iskreno mislila da mu je mama poslala stvari. Jadnice i bednice, pričate Slobi. Nisam znala da je žena u pitanju. Dižete mi rejting. Pričamo jer si tu, a ti si željan marketinga, tako da tebi... Pa ja da sam željan marketinga, ja bi se s tobom sad svađao, ali neću vrlo boli kure. Tako što idemo prije... Pa ti sam nemaš retoriku da se svađaš. Da, izvini, molim. Nemaš dovoljan fond reči. Prečitam. Važi. Jeste. Kupi rečnik, Slobo, pa se svađaj sa jeti. Važi. U jakniju. Važi. Tebi ne radi, pa ti nema... Ili kupi slovaricu. Sastale se dve nakaze, se sastale. Pa vidi ti se lepota. Ali ja, kad evo nema šta, onda ili vređi li kao dve nakaze. Tebe sam mister univerzuma. Pa mi ti tražimo, samo da vidimo sliku tvoje lepe žene, koja te, nažalost, tvoje tako glupo. E, žena ti je prepička. A ove, a ti sve povređuš. Pa ko kaže da nije, ja nikad nisam rekao da nije prepička. Ali ti je svesno povređuješ. Jes, stvarno je lepa. Ako, pa što je kriješ? Jadna si, jadna si, pa što to toliko zanima, toliko si jadna. Tako dobra riba. Mnogo si jadna. Dobra je riba, ima obline. Pa ja i verujem da je dobra riba, samo želim da mi, zato i želim da mi želim. Pa ja sam u životu samo dobre ribe imao. I prirodna je, prirodna je, meni se sviđa što... I obrazovana mu je žena, baš je ono, da, i baš ono kad priča... Šta je našao onda u... Kao da priča sudija, bukvalno je pametna. Pa šta je našao u... Pa našo, nije vidio. Zato što ne može da dominira, jer mu je rečnik dve prosto proširene reči. I onda, a ovoj čurki možda priča šta može. Ne, možda je želja. Ona ne može da kaže, ova mu čuti, a ova mu sigurno ne čuti.
Tako možda mu je želja da bude sa čerkom od nekih poznatih roditelja. Ima i takvi muškarac. Jebote, sve znaš, ne moram ništa da ti kažem. Ima i takvi muškarac. Pa ima. Ovde koristi Lunu da bi dobio kader i ostao do kraja, a tamo koristi napolju ženu da financira putovanje. Sve znaš, ne moram ništa pa da ti kažem. Pa da, žena mu radi u avionu, ono, kako se zove sve. Onda i muž ima pravo automatski na kartu. Imaš ono to oči. Ne, to vidim. To zove Ja ti zato kažem, žena ga je vodila dva puta na medeni mjesec. Ja od tebe sigurno neću da pravim žrtvu. Znaš, kao u svakom realitiju. Ja nikad nisam bila žrtva. Ti si uvek pravila od sebe jadnicu i bednicu. Slovo, sedi meni, jedi karte. Žrtva bude raskomadana. Šmokljam.